Škola se kroz godine, decenije i vekove menjala. Stalno se prilagođavala potrebama privrede. Imali smo nekad mnogo jaku privredu. Sve, 80% zaposlenih je iz te škole koja je mnogo menjala imena i obrazovne profile. A danas je savremena škola, da kažem, evropska škola sa evropskim zanimanjima, najnovije evropske i svetske tehnologije, kroz tri područja rada koja funkcionišu, elektrotehnika, mašinstvo i saobraćaj. Organizovane smo 24 odeljenja sa 688 učenika. Koliko profesora, da spomenemo i kolektiv? Profesora, što sa punom, što sa nepunom normom, 72. Stručnih saradnika i ostalih, od pomoćnog tehničkog osoblja, stručnog osoblja, ukupno, da tako kažem, na platnom spisku smo 94. Neminovno je, vi ste to mnogo ranije od ostalih shvatili da je neminovno ići u korak sa vremenom. Jeste, imali smo tamo negde 2001. 2. 3. godine baš veliki dilema. Jedan deo naše najvažnije privrede, grad, konfekcije, 1. maj pod znakom pitanja, čuvena predionica, najveća na Balkanu, je u raspadu, ostale firme, ne znaš li šta će sa Tigrom biti, Sarlah je počeo da propada takođe. Našli smo se, da tako kažem, u dilemi šta dalje. Proučavali smo naravno ono šta je to što normalan svet, normalna država treba da ima. Ne tog trenutka, nego kako predvideti šta će biti u 10 godina narednih. I mislim da smo to dobro procenili. S jedne strane je proširenje elektrotehnike na računare, na informacijne tehnologije, zatim drumski saobraćaj je veoma važan, to neće Srbija nikad rešiti svoje, da tako kažem, svoj saobraćaj sa avionima i sa brzim vozovima, to će drumski saobraćaj će preovladati, kao što se i potvrdilo da jeste, zatim održavanje vozila, šta reći, pa celokupna svetska privreda se zasniva na proizvodnji i servisiranju automobila i kamiona i ostalog. Tako da smo se opredelili za te struke. Naravno, na jedno od najvećih dostignuća, pokazalo se uz pomoć Tigra, jeste i zamena elektrotehničara automatike sa tehničarem mehatronike kao spoj elektrotehnike, mašinstva i informatike. I radili smo puno na tome i na školskom prostoru i na opremi i dan danas to radimo i mogu samo da kažem da sam i ja, a i čitav kolektiv ponosni na ono što smo u prethodnih 15-16 godina uradili, a kao rezultat vidljivi jeste to da je to prepoznala ne samo privreda, evo sada i kroz obrazovanje odraslih imamo zajedničke projekte, nego su to prepoznali i roditelji i deca, tako da smo postigli jedan maksimum u prošloj školskoj godini. Ne govorim samo o takmičenjima gde se ostvaruju vrhunski rezultati, nego i o planu upisa i o tome koliko đaka svršenih osnovaca konkuriše za našu školu. Čak 55%, što nikad ranije nije bilo, od svih svršenih osnovaca su imali prvu želju za upis u našu školu. 266 prvih želja je bilo, a mi smo imali samo 174 mesta. To je još jedan, da kažem, vidljivi rezultat, opipljivi rezultat koji pokazuje gde je danas tehnička škola. Sve to pratilo je, odnosno moralo je da prati neko proširenje u prostoru. To nije samo sada trenutno, to se kontinuirano radi godinama unazad. Prostor ste mnogo proširili, dobili ste nove učionice, nove kvalitetne sadržaje za đake, nisu to samo učionice, pa evo trenutno su radovi, jeste da malo kasne, ali bit će to gotovo. Da, program modernizacija škola, to je jedna zanimljiva priča, još 2013. godine smo obavešteni da je naš projekat prihvaćen, pa je odlagano početak radova 2014. 2015. pa smo bili sigurni da će biti 2016. na kraju je počelo 2017. Radovi su počeli još marta meseca, ne znam kad će biti završeni, imamo veliki problem oko organizacije rada škole,
Nadam se da će ipak uskoro barem deo biti završen, da pre grejne sezone da imamo koliko toliko bolje uslove nego sada. Inače, čak i ne verujem da će pre nove godine sve da bude završeno. A takođe je zanimljiv drugi deo tog programa koji podrazumeva opremanje nameštajem i učilima, odnosno opremom za laboratorije i radionice. Mi smo u toku leta već više puta sa ministarstvom pregovarali, dopisivali se. Ispalo je ono što kaže neki put je loše kad se nešto kasni, ali ispalo je dobro u drugom smislu. Normativi opreme koje treba da ima jedna ovakva škola su bili zastareli još iz 1991. 1992. 1997. godine. Inovirani su, samo ministarstvo prosto donelo nove normative, ali baš 2015. i 2016. godine. S obzirom da se kod nas radi na 1200 kvadratnih metara rekonstrukcije i nadgradnje još 800 kvadrata i da se radi to sve o laboratorijsko-radioničkom delu, tu je oprema i najskuplja. I zato sa nestrpljenjem očekujemo šta je to što je ministarstvo prihvatilo, da li sve, jak naš argument jeste što smo poslali spiskove sa predračunima, oni treba da raspisuju tender, to će biti međunarodni tender i sve smo to dokazali da je to iz pravilnika koje je samo ministarstvo prosvete propisalo. I ja se nadam, ako ne bude baš sve ispunjeno, jer nemamo još uvek vesti o tome, a zaista se radi u skupocenoj opremi, normativi su odlično urađeni, savremeni i negde oko 420.000 evra mi potražujemo opremu. Sad, da li će to biti? Možda sam ih malo naljutio kad sam rekao da opremanje klupama i stolicima ne smatramo da je to modernizacija škole. Mislimo da to ni u 19. veku nije bila, ali nadam se da su pravilno shvatili i da jednostavno ono što se sada radi, gradi i završava u pitanju su laboratorije i radionice, a ne učionice, naravno, samo sa klupama, stolicama i tablama.